kažu, nisam ni toliko srećeni i toliko ponosni na njihov trud i rad, posebno ono što su juče u drugom vremenu pokazali. Ja mislim da se tako odbrana ne viđe i da u ovom novom sistemu vaterpola koji je mnogo brži i sa mnogo više golova jednostavno nije nikad ni vidu i želim da čestitam našim trenerima, kompletnom stručnom štabu, našim momcima, Vaterpolo savezu i ono na što sam posebno ponosan, ne znam da ljudi znaju,